I Panta, šta je bilo u drugom delu? I onda, naravno, taj Bosanac dobio, jel? Šta je dobio? Šta je gledao? Dobro. I onda je on sutrada nas isto da se žali. Opet kod te, jel? Geše ili kure, kako? Da? Zove si... Samo je ona rekla, šta bi za 1000 dinara? Bulamare. Dobro, ne veze. Da, to je i bre lepše iz priča. Ne, jao, pazi ovu prirodu, brate. E, ovo je raj. Ovo je Panto raj. Ovo nema ni u Hollywoodu.